ovo je mesto koje okuplja u stvari ljude sa otvorenim umom, koji žele da rade na sebi i to je u stvari ono što smo mi svih ovih godina radili, u stvari okupljali ih, ohrabrivali, osnaživali i davali im pogled na te ljude baš koji su već to možda uradili, preduzetnike koji su se već osudili, a i onda i mi kada se nađemo među svim tim velikanima koji nude dobre savete, kako da ne budemo ponosni. To je jedna izreka da se protiv stvari koje nas ne dopadaju ne treba boriti, nego da treba da izmislimo nove koje će poboljšati to što nam smeta. Original upravo to radi. Mi donosimo i izmišljamo sa našom zajednicom nove stvari na taj način. Menjamo svest, podižemo svest, unosimo novu energiju i ne stavljamo fokus na problem, nego na rešenje.